drago mi je da ponovo mogu da budem ovako virtualno sa vama i da nastavimo sa emisijom Znakovi pored puta. Da li je poverenje stvar prošlosti? Ako ga imate, ako još uvek verujete ljudima, makar nekim, koliko njih je na tom spisku? Kako se poverenje stiče? U prošloj emisiji rekao sam da postoje 3 metafore koje nam pokazuju ispravan pogled na život. Objasnio sam prvu od njih koja glasi da je život ispit. I stalno se testira naša priroda, vera, poslušnost, ljubav, poštenje, odanost i odnos prema ljudima oko nas. Na kraju sam vas ohrabrio da bez obzira na životni ispit budete istrajni i budete pobednici. Sada bih želeo da vam predstavim drugi ispravan pogled na život, a to je pitanje poverenja. Šta nam stoji na raspolaganju i to svakoga dana, a mi odlučujemo kako ćemo to iskoristiti? Vreme, energija, inteligencija, mogućnosti, prijateljstva, sredstva. Mi o svemu tome brinemo i upravljamo. Kako koristimo svoje vreme? Na čega trošimo svoju energiju? U kom pravcu usmeravamo našu inteligenciju? Kako iskorištavamo mogućnosti koje nam se pružaju? Koliko nam prijateljstva pomažu u izgradnji našeg karaktera? Da li mudro trošimo, odnosno ulažemo svoja sredstva? I zašto je sve to važno? Zato što sa tim raspolažemo samo dok smo živi. Nakon nas te iste darove dobit će neko drugi. Pre nekoliko godina jedan bračni par je dao svoju predivnu kuću koja se nalazi na Havajima, na samoj obali, na korišćenje svojim prijateljima. A to je bilo iskustvo koje oni nikada sebi ne bi mogli priuštiti, tako da su beskrajno uživali. Rečeno im je, osjećajte se kao kod svoje kuće, što su oni učinili. Plivali su u moru, brčkali se u bazenu, jeli ono što je bilo u frižideru, koristili peškire i sudove, čak su iskakali po krevetu. Ali sve vreme su znali da to nije bilo stvarno njihovo, pa su o svemu tome vodili računa. Uživali su što su mogli da koriste blagodeti ove kuće koja nije bila njihova, ali su se i trudili da ne iznevere ukazano poverenje. Znate, ljudi ponekad za tuđu stvar znaju da kažu baš me briga, nije moje. Ali kada je neko odgovoran, tada se ponaša prema tuđoj imovini kao prema svojoj, čak i više od toga. Kako mi zapravo stičemo poverenje u nekog drugog? A tako što mu u početku malo verujemo, rezervisani smo, ali pratimo da li će dotični da zloupotrebi to malo ukazano poverenja ili će se pokazati dostojnim. Pa mu sljedeći put verujemo više i još više dok ne steknemo potpuno poverenje u osobu. Istina je da je i ovo neka vrsta ispita, ali to je naročiti ispit. Ispit odgovornosti koji rađa poverenje i prijateljstvo. A to je upravo ono što Bog želi da ima sa nama. Prijateljstvo sa potpunim poverenjem. Isus Hristos je često govorio o životu kao nečemu što nam je povereno i ispričao je mnogo priča da bi ilustrovao kolika je naša odgovornost pred Bogom za ono što imamo. U priči o talentima, kada odlazi na put, bogataš je svoje blago poverio svojim slugama. Kada se vratio, procenjivao je odgovornost svakog sluge ponaosob i prema tome ih je nagrađivao. Gospodar je rekao, dobro slugo, dobri i verni, u malom si mi bio veran, nad mnogima ću te postaviti, uđi u radost svoga gospodara. Na kraju mog i tvog života bit ćemo ocenjeni i nagrađeni prema tome kako smo upravljali sa darovima koji su nam bili povereni. To znači da sve što radimo, čak i najjednostavniji svakodnevni poslovi, imaju svoj uticaj. Ako se prema svemu odnosimo odgovorno kao prema nečemu što nam je povereno, Bog je obećao
3 nagrade u večnosti. Na prvom mjestu dobit ćemo priznanje. Što obično kažemo kada neko nešto dobro uradi? Bravo, odlično urađeno. Zatim dobit ćemo unapređenje i na kraju bit ćemo počastvovani slavljem. Mnogi ljudi ne mogu da shvate da je novac i ispit i odgovornost kao dar od Boga. Za mnoge je novac najveći ispit. Znate, postoji direktna veza između toga kako trošimo novac i kvaliteta našeg duhovnog života. Dozvolite mi da vam objasnim. Da li način na koji postupate prema novcu sprečava Boga da učini nešto više u vašem životu? Da li vam se mogu poveriti duhovna bogatstva? Isus Hristos je rekao, a lekar Luka zapisao, kogod je mnogo dobio, od njega će se mnogo tražiti. I kome je mnogo povereno, od njega će se više zahtevati. Prema tome, život je ispit, ali i odgovornost. I što neko ima više, od njega se očekuje veća odgovornost.